Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate još jednu epizodu emisije Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a moja večerašnja gošća je vlasnica Kanala 9 iz Novog Sada, koja, evo već treći put, štrajkuje glađu. Ona se zove Maja Pavlović i pored mene je večeras. Maja, dobroveče. Dobroveče. Majo, ja na početku sve svoje goste pitam kako su, i to je više onako pitanje iz kurtoazije. Ali budući da si juče ponovo stupila, jel tako, u štrajk glađu, evo samo da napravim uvod za gledaoce, danas je utorak, Maja je počela juče u 5 do 12 po treći put da štrajkuje glađu, ne bi li neko čuo njene uslove, ispunio to što ona traži od sad predsjednika, jel tako? Ali iz tog kompletnog razloga i ovog mog uvoda, ja tebe moram da pitam zdravstveno kako si, pre svega. Ja sam dobro. Kada vi namestite glavu i kad imate jak motiv da uradite ono što ste odlučili da uradite, onda i zdravlje sluša. Majo, ovog puta, trećeg puta, kažem možda treća sreća, čekaš da te pozove predsjednik na razgovor. Zašto baš predsjednik? Zato što je on to predložio. Znači, prvi put kada smo štrajkovali glađu, sad ja malo da napravim retrospektivu, štrajkovali smo zbog toga što nam je bio ugašen signal naše televizije. I tada smo mi pokušali da ispunjenje naših zahteva i skretanje pažnje na ono što je nezakonito i protivustavno ostvarimo u ministarstvima koja su nadležna za rešavanje tog našeg problema. Naša oblast je prilično raštrkana po institucijama države, tako da smo mi morali da obiđemo i Ministarstvo kulture, i Ministarstvo telekomunikacije, i Ministarstvo prosvete, i Ministarstvo pravde, i da pokušamo da dođemo i do Ustavnog suda. U principu, mi smo kontaktirali sve te instance, svi su obećali da će učiniti sve što je u njihovoj moći. Nama je signal vraćen, što opet ukazuje da negde naši zahtevi nisu bili tako neosnovani, jer da su apsolutno bili neosnovani, jednom kad nam je ugašen signal, ne verujem da bi došlo do njegovog vraćanja. I mi smo očekivali da će u nekom narednom periodu početi rešavanje stvari koje smo mi naveli da nas muče. Nakon godinu dana, znači u aprilu mesecu ove godine, nama račun blokira organizacija za zaštitu autorskih prava OFPS. Izvini, pre nego što nas pređemo u taj drugi deo, da kažemo samo zašto si se po prvi put odlučila da pristupiš tom štrajku glađu. Znači, to zato ugašen nam je signal. Mi više ne postojimo. Nisi više imala nikakve načine borbe na raspolaganju. Mi smo pravno pokrenuli sve žive postupke da pravno se izborimo za ona prava koja smatramo da imamo na osnovu ustava i zakona. I ti postupci, ja ne mogu da dobijem odluke ili presude u tim postupcima. I ti si prestala da štrajkuješ prvog puta glađu onda kada su te primili predstavnici svih ministarstava. U nadi da ćemo početi rešavanje tih svih problema. Tada je bila aktuelna i medijska strategija i onda su oni rekli, ok, eto, i to je prilika na javnim raspravama da ja iznesem sve ono što nas muči. Ja sam bila na sve četiri javne rasprave u Novom Sadu i u Nišu, i u Čačku, i u Beogradu. Bilo je malo tužno, jer umesto mog zadovoljstva što imala priliku da iznesem ono što nas muči, ja sam zatekla nešto što nisam očekivala. Ja sam 20 godina u ovom poslu i bila sam svedok i javnih rasprava kad se donosio zakon o radiodifuziji i javnih rasprava kod donošenja prve medijske strategije, ovo je sad druga. To su uvek bili skupovi, recimo u Novom Sadu, u velikoj sali Skupštine Vojvodine, koja je bila krcata, puna ljudi iz medija koji su bili aktivno i jako zainteresovani da učestvuju u donošenju tog nekog zakonodavnog okvira koji će nas regulisati. Ove godine javna rasprava u Novom Sadu je bila u sali Skupštine grada, koja je daleko manja od sale Skupštine Vojvodine, i bilo nas je 40-ak. Hoćeš da kažeš da je sve manje interesovanje za tako? U nas je bilo, izgledali smo kao kura u osnovnoj školi, dva reda stolica, mi sedimo, jedan sto na kome se nešto raspravljalo. I hajde da izvini da se vratimo. Sve manje medija koji veruju da aktima države, medijskom strategijom, zakonima se mogu izboriti za svoj položaj, jer mi se čini da sve manje odnose
u našoj zemlji regulišu zakoni, a sve više ih reguliše politička volja. Mm-hmm. I vi ćete nešto završiti ako ima političke volje, ako nema političke volje, džaba vam zakon i ustavi sve ostalo. To vam... Ali hajde onda da kažemo u svjetlu toga šta je to u stvari što ti radiš. Da li ti imaš nade da zakonima može da se reguliše i da li je ovaj tvoj treći sada po redu štrajk glađu možda način da se skrene pažnja na to kako zakon ipak može i mora da reguliš upravo određene oblasti. Upravo to je i cilj ovoga svega što ja radim. Ja ne opravdavam štrajk glađu. Ali kada vi probate sve moguće pravno i svuda nailazite na prepreke, na zastoje, na jednostavno ignorisanje, onda vam jedino ostane građanska neposlušnost, a to je ovo. I ja se nadam da ću skrenuti pažnju da razgovaram i da krenemo da rešavamo situaciju koja je za regionalne i lokalne medije zaista katastrofa. I tvoj drugi štrajk glađu po redu se onako pompezno završio tim prijemom koji si, da kažemo, dobila. Ana Brnabić je sela s tobom da razgovara, čini mi se Olivera Zekić. I šta se tu desilo tačno na tom razgovoru? Zašto si ti odlučila da prekineš tada štrajk glađu? Šta su ti obećale Ana Brnabić i Olivera Prvo Zekić? Prvo, to je već bio 23. dan štrajka glađu, gde su svi oko mene bili već zabrinuti za moje zdravlje, jer 21 dan organizam u štrajku glađa troši masti i šećer. Kako si se ti osjećala tada? Da li si još te mogla da pratiš? Ali vi ste u posebnom psihofizičkom stanju, kako da objasnim. I imate jak motiv. Mm-hmm. I onda jednostavno valjda adrenalin radi i onda vi to ne osjećate. Tako sam ja bila u kliničkom centru veče pre sastanka sa Anom Brnabić, gde su lekari ustanovili da su ti neki proteini urea meni niži nego što je to normalno. Nije bilo još ozbiljno ugroženo moje zdravlje. Sastanak sa premijerkom je krenuo upravo na način koji se meni ne dopada. Da se mi stalno u Srbiji nešto delimo, za i protiv. Mm-hmm. Kako to misliš? Stalno ljudi imaju osjećaj da njih neko napada zbog nečega. Ja nisam došla tamo nikog da napadam. Ja sam došla kod premijerke da iznesem svoju tešku situaciju, svoje izazove sa kojima se susrećem i da pokušamo da nađemo rešenje. Tako da je sastanak onako, čini mi se, krenuo malo oštrije, ali sam ja na kraju sastanka imala zadovoljstvo jer smo mi 1,5 sat razgovarali o jednoj temi. Razgovarali o temi. Nije bilo ono prepucavanja, a ti si ovo, ja sam ono, mi smo razgovarali o temi, a ja mislim da je to jako... jako važno i da je to neki početak da mi od ove naše zemlje napravimo pravnu državu u kojoj neke stvari funkcionišu od strane sistema i ne zavise od političke volje. Sastanak se izvršio na način da je premijerka rekla da ćemo zajedno da se da radimo na tome da se status televizija popravi koliko je to moguće i da će on učiniti sve u svojoj moći da pomogne. I da li se išta promenilo od tog sastanka? Mi smo bili u stalnom kontaktu sa predstavnicima kabineta. Ona odredila čovjeka koji je zadužen da nas sasluša i da probamo da nađemo neko rješenje. I u tom razgovoru sa Mladenom Bašićem on mi je rekao da je predsjednik zainteresovan da se sastane sa nama i da čuje šta to nas muči. Znači, ovo je moj zahtev sada, u trećem štrajku, da se vidim sa predsjednikom. Nije moja treća ideja. To je nešto što je predsjednik Aleksandar Vučić, kako je meni rečeno, predložio. E onda se, u protekla 3 mjeseca smo zaista imali mnogo nepredviđenih. Kada je on to predložio, izvini, kada se to sve desilo? Pa ja mislim da je to predlog meni iznet pre jedno, recimo, 2 mjeseca. Aha. Ali nam se onda u Srbiji zaista su nam se dešavale i one velike kiše, i poplave, i problemi sa Kosovom. I to su sve problemi na, što kažu, na nekom višem nivou, nacionalnom nivou. Ja sam smatrala da treba da imamo strpljenja i da sačekamo taj neki slobodan termin da onda i mi dođemo na red pa iznesemo naše zahteve. Međutim, proteklo je 3 mjeseca od mog sastanka s premijerkom. Ništa se konkretno nije desilo. Opet kažem, mi smo bili u stalnom kontaktu sa kabinetom, ali nije bilo nikakvih konkretnih rezultata. I onda smo mi opet, ne želeći da ja brzopleto uđem u taj štrajk u ponedeljak, prošli, najavili da ćemo, ukoliko do kraja nedelje ne dođe do nekog pomaka i ne dođe do
tog sastanka sa predsednikom, da ću ja onda u ponedeljak doći u Beograd i nastaviti tamo gde sam stala. A zašto si odlučila baš sad? Misliš da predsednik sada nema neke obaveze? Pa ja ne znam, ali se nadam da će sada možda ipak razmisliti, da će razumeti da mi više finansijski nemamo mogućnosti da budemo strpljivi i da će nas primiti. Ja se iskreno nadam da, evo, do emitovanja ove emisije, što će biti u nedelju, ćeš ti već imati prilike da razgovaraš s predsednikom, samim tim i da nećeš više gladovati i da će taj štrajk da se završi. E sad, hajde da samo malo napravimo presek gledaocima za koje sam sigurna da nemaju baš najbolju sliku o tome šta ti u stvari želiš da, koji su tvoji zahtevi i šta je ono što ti želiš da postigneš. Nekako, mišljenje većine je da se ti možda čak i baviš, da ti štrajkuješ zbog nekog opšteg stanja u medijima, što je samo delimično istina, ali ti imaš konkretne zahteve. Da li možeš da nam kažeš koji su tvoji konkretni zahtevi? To bih sad jako... To su sve pravne stvari. I mislim da bi to ljudima jako zakomplikovalo. Ono što je meni bitno da objasnim ljudima je da pojavile su se neke vesti da ja tražim neki otpis dugova. Apsolutno nije tačno. Mi smo uvek plaćali sve ono što je zakonom bilo određeno da se plaća. Mi smo pokrenuli određene postupke gde, recimo, mi smatramo da nam je nezakonito oduzeta lokalna frekvencija, da nam je nezakonito, da smo nezakonito primerani da budemo regionalni emiter, što nikada nismo tražili, a što je udesetostručilo neke takse koje treba da platimo. Smatramo da je to nezakonito i da država nema prava, ako je konkursu predvidela jedne takse, da nam sada odjedan put naplaćuje desetostruke takse. Znači, mi smo pokrenuli sudske postupke i tražimo da dobijemo odluke u tim sudskim postupcima, ne da nam se otpišu dugovi, nego samo da nam se sve obaveze preračunaju, izračunaju na način na koji to zakon i Ustav u Republici Srbiji predviđa. I... Dakle, vi niste nikad tražili da budete regionalna TV stanica? Nikada nismo tražili. Državna se primorala zato što je, kada je došlo do digitalizacije, država odlučila da u Srbiji više neće biti lokalnih emitera. A ja se onda pitam, a zbog čega je raspisivan konkurs za lokalne emitere, kojim nam je data dozvola na 8 plus 8 plus 8 godina, dok nam REM zbog nekog našeg nezakonitog rada to oduzme. Znači, zašto su raspisali taj konkurs za lokalne emitere, kada su već preuzeli međunarodnu obavezu da se izvrši digitalizacija, znači znali su šta ih čeka, ako su onda u momentu digitalizacije odlučili da lokalnih emitera više neće biti i da će svi lokalni emiteri postati regionalni i da će plaćati desetostruko veće takse. Znači, prvo da objasnim ljudima, mi ne tražimo otpis dugova, mi samo hoćemo da sudovi provere da li su te nove naknade koje su nam nametnute u skladu sa zakonom ili nisu u skladu sa zakonom. Mi osporavamo pred sudovima naknade koje nam naplaćaju organizacije zaštite autorskih prava, znači SOKO i OFPS. Ako su ljudi malo pratili tu oblast, videli su da su sa radom ovih organizacija nezadovoljni i emiteri koji treba plaćati te naknade, a s druge strane su nezadovoljni i autori i oni koji treba da dobiju te naknade i da tu postoji niz situacija koje bi jedna i druga strana htele da razreše sa organizacijom zaštitu autorskih prava. Da, mislim da ne poznam ja ni jednog muzičara koji je zadovoljen radom SOKO. Tako je, znači da ta oblast očigledno nije dovoljno dobro regulisana kad ima jako mnogo nezadovoljnih. Mi smo pokrenuli sudski postupak kojima želimo da vidimo i da sudovi odluče da li ono što mi tvrdimo tačno ili nije tačno, ali Kanal 9 je, recimo, organizacija OFPS je nastala u momentu kada su nama prvi put, kada je donet zakon o radiodifuziji, kada su nama prvi put dodeljivane frekvencije. Kanal 9 je počeo da radi 2000. godine, tada nisu postojale dozvole za emitovanje. One su uvedene, sad ću vas ja slagati, ja mislim, 2008. godine. Znači,
u periodu od 2000. do 2008. godine nije postao, ili do 2006. godine, OFPS nije postao, bio je samo Sokoj. Mi smo plaćali Sokoj od samog osnivanja naše televizije i kada nije postojala zakonska obaveza emitera da plaćaju autorske naknade, jer je moj otac koji je napravio tu televiziju smatrao je da autori imaju pravo na naknadu jer mi koristimo njihova autorska dela. Znači, Kanal 9 je plaćao tu naknadu i kad nije bila zakonska obaveza, plaća je i dan danas, ali mi sporimo iznos minimalne naknade koji je uveden poslednjom tarifom. Postoji jedan jedini član u Zakonu o autorskom i srodnim pravima koji kaže: u slučaju spora oko visine naknade, korisnik je dužan da plaća po prethodno važećoj tarifi do pravosnažnog okončanja spora. I vi to radite. I mi to radimo. Nama se osporava primena tog člana i sudovi, kada nas OFPS i Sokoj tuže za naknadu, oni nas tuže za razliku između naknade po obračunate po prethodno važećoj tarifi i po ovoj tarifi, i sudovi dosuđuju, bez obzira na taj član zakona, OFPS-u i Sokoju i nas obavezuju da platimo i tu razliku. Prema tome, kada čujete OFPS koji kaže Kanal 9 je dužan, evo mi smo sudskim presudom, on nama duguje 3 miliona dinara, tih 3 miliona dinara, to je u stvari razlika u visini naknade između prethodno važeće i ove tarife, i tu ljudi mogu da vide koliko se ona povećala, jer prethodna naknada je uvažavala naše prihode. I kako i zakon predviđa, ona je bila određena u procentu od prihoda. I mi smo OFPS-u podnosili izveštaj kao završni račun. Sve naše prihode smo im dostavljali, ugovore koje imamo zaključene, sve živo, da bi oni videli koliki su naši prihodi od emitovanja i za tarifom bi određen procenat od tih prihoda koje mi plaćamo. Uvođenje minimalne naknade, bez obzira na naše prihode, mi i OFPS-u i Sokoju treba da plaćamo po 60.000 dinara mesečno, radili, ne radili, ostvarivali prihod, ne ostvarivali. A reci mi, da li se vaš, evo, pošto se nameti koje treba da platite povećavaju sa tim što ste postali regionalna stanica, da li su se vama nekakvi drugi uslovi poslovanja možda poboljšali? Da li možete više da naplatite, recimo, reklamni prostor samim tim što ste regionalna TV stanica, ili se to baš od ne oslikava? Od kraja 2015. godine, znači od početka 2016. godine, Kanal 9 ne samo što ima nametnute veće naknade, nego nam se apsolutno sužava prostor da ostvarimo prihode. Kako? Sa privrednicima se sugeriše da nije zgodno da se reklamiraju kod nas. Velika preduzeća... To po političkoj osnovi im se sugeriše, ja zaista, ili kako? Ja zaista ne znam. Oni dođu i kažu, rečeno nam je da nije zgodno da se reklamiramo. Ali imate neki klijent da se neko reklamira kod vas? Mi treba da se oslonimo na ono što ja kažem, ja ne podcenjujem, jel? Ali na male butike, male preduzetnike, na male radnice, jer znači mnoga velika preduzeća koja još postoje u Srbiji, oni čak nemaju ni samostalni marketing svoj, nego imaju angažovane marketinške agencije preko kojih raspoređuju svoje sredstva za marketing. I nijedna marketinška agencija ne želi da sarađuje sam sa nama i neće da sarađuje sa nama. Pored toga, mi smo imali ugovore sa javnim preduzećima, jer javna preduzeća imaju zakonsku obavezu da informišu građana o svom radu. Ne postoje nikakvi kriterijumi po kojima se ta sredstva javnih preduzeća, koja su opet delom i sredstva budžeta i svih građana, raspoređuje na medije. I to je ostavljeno, što ja kažem, na slobodnu volju lokalnim šerifima. A svi znamo kakvi su ti lokalni šerifi. Postoje od četiri televizije u Novom Sadu, od pet televizije u Novom Sadu, tri televizije koje su bliske vlasti, koje imaju ugovore sa svim javnim preduzećima. 2016. godine je počelo masovno otkazivanje ugovora koje smo i mi
do tada imali sa javnim preduzećima, tako da sada, ja mislim da imamo dva ugovora sa javnim preduzećima od, recimo, jedno 16 javnih preduzeća koja postoje u Novom Sadu i oni dalje ne žele da... Ali tu treba promeniti način na koji oni razmišljaju. Oni kažu ovako, nećemo mi vama da dajemo pare, a vi nas da kritikujete. Da, ti si to pomenula, to nije kritika. Da. Za reklamiranje. Oni se ne reklamiraju kod nas. Kada dođe firma pa se reklamira kod nas, onda naravno da ona za te pare reklame... A šta znači, a šta su tjeli da kažu time kritikujete ih? Ali hoću da ljudi razumeju, to se ne razume u Srbiji. Oni su po zakonu dužni da obaveštavaju građane o svom radu, ne da se reklamiraju na televiziji. Znači, kad mi dođe firma koja želi da plati reklamu za neki svoj proizvod, onda naravno da ako mi uzmemo novac za reklamiranje tog proizvoda, ćemo mi govoriti o proizvodu, ono što ta firma želi da kaže o tom proizvodu. Jer oni plaćaju reklamu. A kako kritikujete te... Mislim, kritikujete po znacima navoda. Pa, ja se ne mešam u rad svojih novinara i ja njima kažem, idite na teren i ispričajte ono što ste videli na terenu. I mnogi građani Novog Sada se nama javljaju i kažu, put ispred naše kuće ima rupe, može li to se popravi, nije bezbedno za prelaženje ulice, ali možemo tu, ne znam, semafori ili ovo ono, ili imaju nekih drugih, recimo Kanal 9 je uspeo uz pomoć Udruženja za zaštitu potrošača Prosperitet da priliku novosađanima da otpišu negde oko 3 milijarde kamate koju je javno preduzeće Informatika računalo na način koji nije bio u skladu sa zakonom. Ljudi su dolazili, objasnili nam da im se računa kamata na kamatu, ovo ono, mi smo na to stavili akcenat, pričali smo mnogo o tome i na kraju je došlo do dogovora. Tako je, mi smo pomogli ljudima. Drugo, kod legalizacije objekata, ljudi su zaključivali ugovore sa tadašnjim Zavodom za izgradnju grada Novog Sada i posle 10 godina shvatili da duguju više nego prvog dana, iako su sve vreme redovno... O kom periodu pričamo? Koje godine? Pričamo o 2 godine unazad, od godinu dana unazad, gde smo mi uspeli da, opet uz pomoć tog udruženja za zaštitu potrošača, da napravimo dogovor sa gradom gde je ta kamata računana na ta konfornom metodom, sad da ne ulazimo, izmenjena i omogućena ljudima da otpišu opet veliki deo duga i da taj svoj preostali dug za tu obavezu svedu na jednu pristojnu varijantu. A da li ti možda pada na pamet da je ovo što se dešava na neki način možda odmazda za to što ste se postavili vrlo jasno kao servis građana Novog Sada? I kao servis građana i kao mesto gde mogu da se čuju sva mišljenja i vlasti i opozicije. Tako da... A da li je nešto od ovih tvojih zahteva, odnosno tema kojima si se bavila, koje se tiču nameta koje imate, da li je nešto imalo svoj sudski epilog? Evo sada smo mi dobili odluku Ustavnog suda u postupku koji smo pokrenuli zbog te tarife OFPS-a. I to je sad čudno. Sad će oni reći, moje dve inicijative na Ustavnom sudu su pale i moja ustavna žalba je pala. Ali ako ljudi razumeju kako se to desilo i na koji način, onda, znači, mi smo podneli inicijativu da nije logično da televizije plaćaju 4 puta veću naknadu od radiostanica, jer se situacija u Srbiji promenila i radiostanice imaju veće prihode od televizijskih stanica, zakon predviđa da ta naknada treba da bude u saglasnosti sa prihodima. I mi smo rekli da mi plaćamo kao televizije 4 puta više od radija, nije u skladu sa Ustavom i zakonom. A ko to naplaćuje, izvini? To je udruženje građana OFPS koje je dobilo javno ovlašćenje da može prikuplja te naknade za autorske naknade. Kad smo podneli tu inicijativu, OFPS se izjasnio da je naknada veća zato što su prihodi veći. Oni su poverovali OFPS-u, ne nama, i doneli, Ustavni sud je donio zaključak da je naša inicijativa neosnovana. Mi smo podneli novu inicijativu u kojoj smo
uzeli sve završne račune televizije i radija i dokazali našu tvrdnju da radio stanice imaju ili veće ili jednake prihode sa televizijskim stanicama. Ta naša inicijativa je odbačena od strane Ustavnog suda zbog zloupotrebe prava, jer ne može dva puta da se pokreće inicijativa po istom pitanju. Ali hajde da pričamo o ovome što je doneto u vašu korist. A ustavna žalba koju smo podneli, doneta je odluka da ustavna žalba ne može da se podnosi na odluke Ustavnog suda i ona je odbačena. Prema tome, nigde Ustavni sud nije meritorno odlučio o tome što smo mi rekli, nego prvi put je doneo zaključak na osnovu neistinitih informacija, a posle toga nam je onemogućeno da koristimo tu instancu i moji advokati sada, pošto smo dobili odluku na našu ustavnu žalbu, bez obzira kakva je, mi imamo uslov da idemo na Strasbur i piše se predstavka suda u Strasburu i mi ćemo pokušati da dobijemo odluku, ako ne u zemlji, onda van zemlje. Mi smo znali da je to Osinje gnezdo, organizacija za zaštitu autorskih prava i da ne postoji politička volja da se ta oblast izreguliše i da se bilo šta menja, jer su oni to namestili kako njim odgovara. I očekivali smo da u našoj zemlji nećemo dobiti odluku, ali smo čekali se da je postupak završi da bi imali uslovi da se obratimo sudu u Strasburu. Reci mi, da li imaš osjećaj da je ovaj tvoj, da je ova tvoja inicijativa, tako ćemo nazvati, odnosno štrajk glađu koji već treći put pristupaš, nekako prerastao tvoje inicijalne zahteve i da li možda osjećaš pritisak, odnosno ne možda pritisak, nego nekakvu vrstu odgovornosti. Da li su ti se neki novinari javljali sa rečima podrške? Da li misliš da je ova tvoja borba možda polako postaje neka malo veća borba? Ja se nadam da će postati. Samo da kažem gledalcima, ja u ovoj emisiji se inače pije čaj, ali pošto Maja ne pije čaj, pijemo vodu. Pijemo vodu. Danas pijemo samo vodu. Da li je bilo reči podrške? Znači, prvo, ja imam podršku od svih novinarskih udruženja. Nemam podršku od konkretnih lokalnih i regionalnih medija koji imaju iste probleme kao ja. Iz razloga, a ja ga razumem, veliki je strah u Srbiji i oni mi se javljaju da čuju šta se dešava, dokle smo stigli, imali nešto što može da poboljša naš položaj. Neka ja kažem, ajde, pridružite se. Oni kažu, joj, nemoj, imam decu. I to je otprilike, ja to razumem. I ja sam odlučila da se borim na ovaj način i nemam ja ni prava, ni mogućnosti, ni želje da bilo koga uvučem. Ali imam podršku novinarskih udruženja, imam podršku i pisanih medija i pojedinih televizija. Evo, i kod vas sada imam priliku da kažem ono što nas muči i sve. Prema tome, ja sam srećna. Sutra su nam se najavili i predstavnici iz ORF televizije iz Austrije da će doći da poslušaju šta imamo da kažemo iz Glasa Amerike. Čak me zvala novinarka koja radi za Washington Post i njoj interesantna ta tema. Ja se nadam da ćemo mi inicirati razgovor i da ćemo inicirati da se nešto malo. Pazite, 125 medija je ugašen u tišini. Ja ne želim da budem ugašen u tišini, ne želim da dozvolim da se moj medij ugasi dok me ne uvere odlukama sudskim i argumentima da to rade na zakonit način i da ja sam 16 godina bila dobar preduzetnik, da sad više nisam dobar preduzetnik i da je greška do mog ponašanja. Ja mislim da, evo na talas ovoga što si pomenula, da neke inostrani mediji prenose ovo što se dešava, mislim da naš predsjednik dosta reaguje na takve neke, na te negativni PR koji dobija u stranstvu. Ja želim da u nas primi iz radoznalosti, da čuje šta se nama dešava i sa željom da nam kažu neku pametnu ideju kojim putem da idemo i da razrešimo ovu situaciju. Reci mi, Majo, tokom, evo, ovo je treći štrajk glađu, ovaj drugi je bio, 23 dana je trajao. Koji ti je onako bio najteži trenutak? Da li si imala neki trenutak kada si pomislila da može sve to prekineš? Ne, ja da čvrsto ne verujem da mogu da napravim promenu, ne bi ni ulazila u tu priču. I kada sam ušla u tu priču, ja sam znala da to neće ići glatko i da će tu biti
prepreka i ako odustanemo na prepreci, onda ništa nismo uradili. Ali da li je bilo nekih onako poteškoća? Ok, glava je govorila da, idemo dalje, ali da li telo posustalo u nekom trenutku? Ne. Telo sluša kad glava naredi. Mm-hmm. Kako je sada glava i kako je telo? Za sada odlično. Spremno? Spremno. Dobro. Majo, hvala ti puno što si bila gošća u ovoj emisiji i nadam se da do emitovanja, eto, već ćeš završiti štrajk, da će te predsjednik primiti, ja nešto mislim da će to da se desi. Hvala i vama. Hvala vama što ste nas pratili, pratite nas na društvenim mrežama, eto nas sada delegacija na Facebooku, Twitteru i Instagramu i uživajte u životu. Maja, nećemo nazdraviti ovog puta, iako to običa u emisiji, ali ja ću popiti malo vode za kraj. Doviđenja.